restoran Apis u centru Paraćina. Znači, preporučujem, ekstra, ekstra mesto i super klopa. A mi, pošto smo ručali već tamo u, kod vodopada Veliki Buk, sad ćemo samo da neki pojedemo neki dezert. I kako to sve izgleda, kako to lepo i uljudno napravljeno. Ovo je savljačka rada. I puška. Samo što je tamo za kiju mi bude bez. Ну, красиво за кию, блядь. Больно, да. И вот так и варил на кукурке, блядь, и что на Od 1 do 10, zapis 10 poena. Znači, veoma pristojna cena, znači super. Apis, Paraćin. Niški profa, YouTube video production.